Danas spremamo picu od Stari Lebac. Ne zaboravite da lajkujete, komentarišete, subscribe-ujete se na kanal i javite utiske kako vam se svidao recept ukoliko ga isprobate. Umućena jajca i mleko umačemo Stari Lebac ovako. To je najbitnije da uradite, da vam ne bi bilo na ko posle tvrdo kad budete jeli, jer mnogi taj korak preskoče. Ukoliko nemate pek papir, možete i na dobro podmazan pleh, nećete da pogrešite. Ukoliko vam ostane smesa od jaja i od mlekce koju ste umutili da umačete lebac, nemoj da je ostavljate, nego posle prelite preko svaki lebac, on će to dodatno da upije i da bude još mekši i još ukusniji, što u ostalom možete i da vidite. Ako nećete ovako neravnomerno kao ja da prelivate, uzmite kašiku i onda nema greške. Nakon toga uzmete kečap i direktno na svako parče lebac stavite onako kao na vid otprilike. Možete neki oblik da napravite, srca, neka smajlići. Nakon što nanesete kečap, onda stavljate pomalko kačkavalj na svako parče, jer on kad se bude otopio, nadevodozgo koji budete stavili, ima onako lepo da prione za lebac, bukvalno da se zalepi i nema da vam spada. Ovde je bitno da kačkavalj bude narendan, jer narendan kačkavalj se najbolje i najravnomernije otapa. Nakon što ste stavili kačkavalj, stavljate ono suhomesnato mahom što se zadesilo u frižider. Ja sam ovog puta kombinovao čajnu, sremsku kobasicu, negde sam dodao i pečenicu, negde pileća prsa, negde sam pojačao sremsku. Znači, šarajte ukuse, može i običan parizer, salamica, ako ostali neki šampinjoni, može i oni da se stave. Umesto kečap možete i ajvar da stavite i sir, pa da ga opet zalijete sa jaja. Ne može da ga pokvarite. Ovo je samo recept, to je ideja kako možete da napravite sve. A vi kombinujte spram vaše mogućnosti i ono što je ostalo u frižider. Poenta ovog recepta je da se očiste zalihe koje stoje već neko vreme. Kad već počnete da stavljate ovi suhomesnati proizvodi, ovako na pola ili na početak, rerno opalite na 250 na maksimum da se zagreva i polako si ređite i završavajte rabotu. Vrlo je bitno da rerna bude vrela kad ubacite pleh, jer će kačkavalj tog momenta početi da se topi, da zalepi suhomesnato, ono će da se zapeče i nakon nekih 10 minuta izvadite, rasporedite opet pomalo kačkavalj odozgo da dobije efekat onaj kao na picu, da se opet otopi i to vam je, dragi moji, sve. Onda ga turite da se proladi 10-15 minuta, možete odozgo staviti i origano, majonez, opet kečap, koji si šta voli i pogledaj ga. Smerak, bate, znači 72 jezika govori. Evo ga. Opa, mile, prijatno. Hvala vam što ste odgledali moj video do kraja, nadam se da vam se dopao, pa se družimo i dalje uz neke nove priče, recepti i reportaže. Ljubim vas sve.